društvene mreže, novine, restorani. Kad kažemo društvene mreže, onda su to sve moguće društvene mreže i svi mogući oglasi. Ne samo u godinama pre totalne zabrane izlova kečige u Srbiji, nego i posle zabrane. Pojavila se tu jedna sad velika, tako jedna dimna zavesa u kojoj vi kad naručite kečige u restoranu, oni vam kažu da, to su kečige iz uzgoja, ništa ne brinite, uživajte u vašem obroku. Ja evo, koristim i ovu priliku da ljudima skrenem pažnju, da vrlo često ulože dodatni napor i malo samo obrate pažnju da li je ta kečiga iz uzgoja ili iz divljine. Kečige od 20-30 cm u 99,9% slučajeva nisu iz uzgoja, iz prostog razloga što se uzgajivaču to ne isplati. Dakle, razgovarali smo sa ljudima koji su pokušali sa tim biznisom, neki su još uvek u tome, prosto ispod određene mere, kako da kažem, ta kečiga više košta proizvođača nego da je prodaje. A to se u restoranima i na pijacama najnormalnije prodaje kao kečiga iz uzgoja. Ja bih volila da kažem da možemo da primetimo pomake na bolje. Nažalost, nama praktično svake nedelje stižu nove prijave putem naše Facebook stranice WWF Srbija, gde nam ljudi šalju fotografije iz restorana ili na pijaci kako su zatekli kečigu, kako se i dalje prodaje. Dobra vest i dobra stvar jeste što su ljudi postali svesni tog problema. Tako da oni nas čak i pitaju da li možete mi kažete kako da proverim da li je riba iz uzgoja ili ovo riba iz divljine. Tako da uspeli smo kod njih nekako da aktiviramo tu svest, da se oni sami u restoranu zapitaju da li je ovo riba koju treba da jedem, pa i sami postavljaju pitanje konobarima odakle vam ova riba i ostalo. Tako da to nama svakako ide u prilog i to znači da smo uradili jednu dobru kampanju s obzirom na to da je bilo koje pitanje kada je u pitanju zaštita prirode teško je doći do javnosti, teško je doći čak i do medije nekako zainteresovanost javnost da se tim problemom bavi. Tako da sa te strane vidimo pomak, kod ljudi je donekle podignuta ta svest da treba da brinu o ribi koju jedu u restoranima i koju kupuju na pijacama, odakle potiče, ali opet nas zabrinjava ta činjenica da se ona vrlo slobodno prodaje u restoranima i da šta više smo primetili da neki restorani na svojim profilima na društvenim mrežama se hvale time da su uspeli da nabave kečigu iz divljine. Opet je tu vrlo moguće da i oni lažu kako bi privukli kupce, ali smo imali primere da na javno, znači na društvenim mrežama, pod punim imenom i prezimenom, odnosno pod punim imenom i prezimenom ili nazivom restorana napišu znamo da je kečiga zabranjena, znamo da ne smemo da prodajemo kečigu iz divljine, ali mi smo se dodatno potrudili da vam je nabavimo i danas je nudimo na meniju. Zapravo nas brine ta vrsta, mogu čak reći, bahatosti, da nemaju nikakav problem da to oglašavaju javno. Kada ih nazovemo, čisto da bi se raspitali s obzirom da mi nismo inspekcije, mi nemamo nadležnosti da bilo koga proveravamo, ali čisto da bi videli koji je, da bi videli, a to u krajnjem slučaju njihovo neko objašnjenje, kada ih nazovemo, oni kažu ne, mi imamo papire iz uzgoja. Uvek se svodi na to da kad koji god zakon da se donese, u ovom slučaju podzakonski akt koji važi od 1. januara 2019. godine, to je trajna zabrana izlova kečige i ona iz divljine ne sme nigde sada da se nađe, jeste njegova primjena. Potrebno je prosto osnažiti inspekcije, njima dati i dobre uslove za rad, možda im čak i proširiti nadležnosti da one prosto mogu da proveravaju kakva riba se prodaje na pijacama i u restoranima. Oni su zabranili kečigu, a nisu radili monitoring kečige. I onda su sad naknadno išli da ajde se uradi monitoring kečige i ponudili su kao mogu izdvojiti 500.000 dinara da se uradi kečiga u Moravi, Tisi, Savi i Dunavu. Ne možeš jedan taj vodotok da radi za to. To su dva izlaska na teren. A ti uradiš monitoring nečega i još su rekli šta sve treba da se radi u tome. To je projekat koji košta 10 miliona najmanje. On ti ponudi 500.000. Radite ga vi u ministarstvu, uzmite statistiku zvanično i zdravo. Znači jednostavno, tu mi padnamo na takvim stvarima. Gazda! Mir. Dobar dan. Nas su ribolovci poslali, kažu da vi možda imate ribe. Mali.
džarak. Jeste. Jeste. Opa. Evo, opra, gde? Isto za nas, ali što ima tu. A, pa da. Ne, keči ga, razvojeći, ima ovo tako kupljamo pod za nas. Dobro. Ovo, zašto si ti? Šta je ovo? Ovo je vrena. Ne znam šta je ovo. Vrena, bližina, ja? Ne. Ja sam sonče, da. Ja sam sonče. Ti si na sonče? Da. Je dovoljno? Ne, ovako. Je dovoljno jedan? Pa jedan, da. Hoćemo da... Mislim, ja bi ga urednu, ba ne, tu sam sa detetom. Žena. Dobro. A te kečige, šta? Šta je s njima? Pa to mi za nas kupljamo. Razumeš zašto je retka? I nebata su njime. Ona kao kod koje gaun, kao ništa. Ja odgovorno tvrdim da ribe ima. Ja radim na Dunavu, znači i na ovim rekama i vodama u Vojvodini i kažem celoj Srbiji i Bosni i Hercegovini i Makedoniji, znači nema gde nisam radio. Znači, ne mogu da kažem da ima manje ribe. Ne znam kako je bilo pre 100 godina. Podaci govore i ovako i onako. Uvijek je bilo tu, neko je prepisivo, neko je dopisivo, mi se pozivamo na statistiku. Ja se sećam, moj profesor Teo Malet, kada radi doktorat, ovdje gdje je sa škola Isidorina gimnazija, tu je bila statistika. Ja sam išao i koleginica Vesa Kozić da vadimo evidenciju ulova babuške, recimo. Jedne godine ulovljeno 10 vagona na Dunavu. 10 vagona. Sljedeće godine nula. Znači, nešto nije u redu. Kaže, pa nije ovaj, kao nemamo podatke za tu godinu. Nula je podatak. Da je bila crtica, znači nemamo podatak. A kad ti napišeš nula, to znači da je lovljeno, a nije ulovljeno. E tu smo mi u raskoraku i sa statistikom i sa interpretacijom. On ribar kaže, ja sam na vodi 20 godina, ja znam šta se dešavalo. Ne znao ništa. Znači, veruj mi da ne znao ništa. Znači, razgovaram sa ljudima, sam na terenu, znači, na vodama sam. Mi dođemo na tu istu mrtvu tisu, nisam sad tu teo da rastečemo diskusiju. Bukvalno mi stavimo mrežu za pola sata, ona je puna. Od šarana soma, to su lobika, nema šta nema. A to što ga on ne peca,